Ich wünsche euch nur einen warmen Kuss. Mit Lina, das freut mich bei den Ostern.
Wytrzymać kolorowej trzeci refren. Jest garantia. Ja sam rozumiem, ale ładnie rozumiem. Ja się rozumiem. Yeah.
Ćeva, 13, dobro. Normalno. 100%. A gdje bi igra? Kevin Durant je najveći, bio zadat rezervu.
Nađe on imam prošle klike. Stvaju, ne sveća. Iskon se. Sam ovom sredi. Go!
Kosz waży. Oblicze jest gotowe i serca. Waszy wszystko Italia. Jest wiedza Białorusja. Bez nami. Come on.
Lična greška. Broj 7, Vitali, taj je ovaj This is the, my best friend. I love you, man. I love you too. Repeat. Kada je ovo s druge planete? Jel tako baš? Ano, kolo, dim. Neću ozvati. Dođu da izrazim. Pa ide on, pa ide on. Već zaboravio sam recke. Thank you.
događa. Thank you.
igra ako na njega. Veloci! Armani! Ecco, dopo c'è un maschio che c'è un po'. C'è un sedi su un cemento. Thank you.
Google, ide se za Kate. Za Ali pozdravlja, sam svima, sve se zajedno. S kim? Sa onim, jebavim. Ha? S tebelim. Sam i nebelim. Ja sam i mora sam što vodi ovaj zapis. Koji je tamo? Ovo vojš. Kaj stari, neki ga nije volio. Sudija uvijek, kada je šelio. Sad će oni biti trener, Thank you.
i neću, ne boj se, moj tajming je od pola 9 do 11 i da te ne smaram, uživaj na tek. Kakav tek? Na pošao.
Tako. Ovo je 3 minute. 15 traje. Važi. Prije sam.
neki naš. Ko je ovako? Iz Balkana je Geran. Iz Novog Sada. Ne umoj. Tehnički ne daje da. Najbolje je što bude X i da još ostanemo 20 minuta. Yeah.
Ja sam glavio. Ja sam glavio.
77,
40.